Direktor ekogradnje iz Melenaca Siniša Kukin je siguran da je ova firma spremna za predstojeću sezonu, koja je počela. Vozni park ove firme je obišao u pratnji gradonačelnika Čedomira Janjića. Ekogradnja kao firma može da garantuje da će se maksimalno potruditi da građanima obezbedi prohodne i čiste puteve u toku zime. Poučeni iskustvom prethodne dve sezone i naravno dodatnim opremanjem mehanizacije, trenutno raspolažemo sa dovoljnom mehanizacijom da možemo garantovati maksimalan trud da putevi budu prohodni i čisti za kretanje u zimskim uslovima. Radi se o saobraćajnicama, lokalnim putevima koji su pod ingerencijom grada Zrenjanina i direkcije uređenja grada Zrenjanina prema programu zimske službe. Srce mašinskog parka su kamioni sa posipačima i plugovima za čišćenje. Tu su i kombinovane mašine, takozvane kombinirke, isto sa plugovima i raunicima. Tu su buldozeri, grederi, u zavisnosti od količine snega i kategorije puta i potreba da se interveniše na samom putu. Naše saobraćajnice u dužini od 400 km o kojima brine grad će ove zime biti prohodne, kaže gradonačelnik Čedomir Janjić. Mislim da smo sve predradnje uradili, na vreme smo obezbedili izvođača, potpisali smo dvogodišnji ugovor sa njima, danas smo obišli mehanizaciju da vidimo da li je to što smo dogovorili, tako da mi spremno dočekujemo zimu. Prethodne dve godine smo bili zadovoljni sa ovom firmom koja nam je održavala puteve. Nadam se da neće biti nikakvih vanrednih situacija, ali ovo što je redovno, da preko 400 km naših lokalnih puteva mi smo spremni da održavamo. Naravno, imamo i ove državne puteve koje prolaze kroz grad Zrenjanin, to zajedno sa putevima Srbije rešavamo i sa njima imamo postignut dogovor, tako da Zrenjaninci ne treba da brinu. Ekogradnja na zalihama ima obezbeđeno 200 tona soli i 200 tona agregata za predstojeću sezonu. 15. novembra je zvanično počela zimska služba, a punkt ekogradnje na Bagljašu je spreman za dežurstvo.